Pa da, to je, mislim, podatak koji sam po sebi govori sve. Mi smo pre par godina celu energanu Senjak prebacali na komprimovani prirodni gas. U tom nekom trenutku cena gasa i cena mazuta je bila negde tu na nekom istom nivou, međutim, evo, poslednjih par godina izuzetno nestabilno tržište, izuzetne fluktacije cena svih energenata, mazut je imao tu neku veću dinamiku i samo za proteklo tim ciframa koji sam ja govorio, koje ste sad preneli, govorimo samo o poslednjoj grejnoj sezoni. Znači, mi bi imali duplo veći trošak da smo ostali da koristimo mazut kao energent i nama bi bukvalno trošak samo za energent bio veći od svih naših ukupnih prihoda u toplanu.